Srđan. Zoran Gajić, višegodišnji selektor reprezentacije, trofejni trener, juče je izabran za novog predsednika Odbojkaškog saveza Srbije. Situacija je bila sledeća. Dakle, od 48 delegata, podršku mu je pružilo 26, dok je njegov jedini protiv kandidat, Vladimir Grbić, dobio 10 glasova manje. Kako je izgledalo glasanje? Četvorica su bila uzdržana, a dva delegata nisu glasala. E sad da postavimo pitanje zašto su i ove izbore obeležile nesuglasice i razne prozivke, da li je i kakvi pritisaka uopšte bilo, šta su planovi novog predsjednika za napredak srpske odbojke. Pitamo upravo ovoga jutra Zorana Gajića, prvog čoveka Odbojkaškog saveza Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli, čestitamo vam. Dobro jutro. Je li vam lep osjećaj ili posle svega kažete zašto mora svaki put sve da prođe sa nekim problemima, nekim pričama oko regularnosti? I svuda, sve i svuda, da. Da li je sport, da li je politika, dakle, uvek nam je ista tema. Dakle, tema je da li je neko na regularan način izabran. Jel se osjećate kao neko koji je došao regularno, demokratskim putem izabrano ili uz mnogo problema? Pa vidite, pretpostavljam da svako ko gubi ima pravo da se ljuti. Mi sportisti smo takva populacija ljudi, veoma komplikovana i nije lako raditi uopšte s nama. Tu govorim i u svoje ime. Ko zna kako bi se ja ponašao da su bili drugačiji rezultati izbora. Ali moram da kažem da sam ja u okviru ove izborne kampanje, koja je bila zaista prava izborna kampanja, jel? Igrali smo se izbora, pod znacima navoda, ali sam obišao čitavu Srbiju od Gračanice. Nije mi bilo teško i u Gračanicu da odem, i u Mitrovicu, i u Novi Sad, i bukvalno u sve regione Srbije. I šta ste govorili ljudima? I ispričao sam im svoj program u 14 tačaka i posle toga, posle jedno dva sata izlaganja, sam ih zamolio da mi daju sugestije, da mi daju smernice, da mi daju njihovo viđenje stvari, šta bi to trebalo da ja uradim od 28. ukoliko me izaberu. Znači, da ih ne razočaram i šta očekuje. I vi ste to zapisali sve. Ja sam to normalno sve zapisao, imam nekih 150. Ali vaš protiv kandidat kaže da to upravo nije bilo tako, nego da su na vašoj pobedi doprinili ljudi koji nisu iz odbojke. Da li je to istina? Pa vidite, koliko ja znam, nije istina. A ja neću da pričam o drugoj strani, jer bi to izazvalo polemiku. Mislim, videli ste ko se sve oglašavao po novinama i koje strukture ti ljudi predstavljaju i gde rade, a koji su podržavali mog opciju ispred koje je isturen moj protiv kandidat, jer ja nijednog trenutka Vladimira Grbića lično ne doživljavam kao čoveka koji stoji preko puta mene kad je odbojka u pitanju, ni po idejama, ni po stavu. A jednostavno to je jedna opcija koja je dugo vladala srpskom odbojkom i zbog koje su ljudi sa terena, praktično 90% geografske Srbije, je glasalo za mene bez ikakvog pritiska, čak su se i sami javljali. A koja je to opcija? Dakle, koja je to opcija koja je vladala srpskom odbojkom godinama u nas? Znate šta, to je Odbojkaški savez Beograda. I ljudi i klubovi beogradski koji su imali koristi od Odbojkaškog saveza Srbije. A naravno da klubovi u Nišu, Leskovcu, u Valjevu, u Užicu, širom Srbije, da od toga nemaju ništa. Oni čak ne mogu da budu ni saslušani ukoliko imaju određeni problem. I to su ljudi koji su mene zvali i praktično me nagovorili da se kandidujem. Dakle, želja vam je decentralizacija, ja? Apsolutno, ne decentralizacija, nego saradnja i uvlačenje što više ljudi da učestvuje i da ima osjećaj da taj savez i srpska odbojka pripada njima. Nikakav ekskluzivitet u svemu tome. Ja sam upravo zbog toga i za prvog potpredsjednika postavio mladog savremenog čoveka Ivana Miljkovića, koji je već veoma istaknut u nekakvim oblastima, pre svega u vašoj struci. Najjači sajt na svetu, World of Volley, je njegovo privatno vlasništvo. Njega citiraju sve svetske agencije i sve što vas zanima u odbojci možete tamo da nađete. Znači, to je bez... Ali iste priče, kao da slušamo advokata od malo pre, on je govorio o velikim podelama na relaciji njihovo udruženje u Beogradu i njihovo udruženje u Republici. Odakle, šta stvara te tako velike podele unutar udruženja? Zar to ne bi trebalo da bude strukovno udruženje koje se drži, da se svi držite zajedno, jer čini se što su ljudi složni i to su jači?
Pa vidite šta stvara. Verovatno nepridržavanje je dogovor. Jer sigurno je da za par godina i ja, ako imam određenih ljudskih nesavršenstava, isto tako potreba koje nisam zadovoljio na legalni način, ja ću sigurno posegnuti za nelegalnim načinom zadovoljenja svojih potreba koji će biti na uštrb drugih ljudi. Advokat kaže malo pre svuda gde ima mnogo para, ima mnogo problema. Kod vas ima para? Pa kod nas nešto specijalno nema para, ali u odnosu na male klubove i regione, to su zastrašujući velike pare iz prostog razloga što oni nemaju ništa. I sve veće od ništa je mnogo. Tako da je u tome veliki problem. Odbojka je jedan nisko budžetni sport. S druge strane, odnos periferije i centra je u svim zemljama isti. Ako pogledate i u Grčkoj, i u Rusiji, i u Turskoj, i u svim zemljama gde sam bio, to je apsolutno isti nekakav sociološki fenomen i to nima veze ni sa... Dosta se priča o tome ko gde živi, na kojoj lokaciji, odnosno u kojoj zemlji, da li može da se vodi jedan veliki savez kao što je odbojkaški iz Azerbejdžana. To je bila i jedna od zamerki Vanje prema vama. Koliko ja vidim, mi se trenutno nalazimo ovde u Beogradu, ne sedimo u Azerbejdžanu. Ja sam kod vas u studiju i odavde krećem. Jel imate aktivan ugovor u Azerbejdžanu? Normalno imam aktivan ugovor, ali moram da kažem da su se svi ovi nemili događaji sa nesretnim Nenadom Gulijaninom, bivšim predsednikom, desili u oktobru i novembru i zbog čega bi ja ili Ivan Miljković ili bilo ko drugi bio onemogućen da uđe u ovu borbu za predsednika Saveza i da proba da implementira neke svoje ideje. A šta vam je plan? Dakle, koliko vam traje ugovor onda? Pa vidite, da se sve ovo dešavalo u martu i aprilu, ovog pitanja ne bi bilo. Znači, ja moram da vam kažem da kao veoma odgovoran čovjek i čovjek koji nije naučio da gubi ni sportske, a i neke druge utakmice, sigurno da sam preduzeo sve korake i pripremio teren da apsolutno posao u Savezu ne sme da trpi. Ako smo sada tu temu apsolvirali, temu izbora, vreme sada da nam kažete šta su to gorući problemi srpske odbojke, kako ćete ih vi rešiti, kako ćete ovaj sport da održite na onom nivou na kom mi želimo da bude ili da stavite na još više nivou? Pa vidite, gorućih problema nema. Problem je u tome što se desilo to što se desilo sa prethodnim predsednikom i ostalo je upražnjeno mesto. Ovo nije nikakva revolucija, ovo nije nikakav puč, ovo nije nikakvo smenjivanje. Čovek je jednostavno smenjen voljom kompletne odbojkaške Srbije zbog toga što se desilo na Kongresu Svetske odbojkaške federacije po pitanju prijema Federacije Kosova. I ostali upražnjeno mesto. Tako da je bilo potrebno da se nađe novi predsednik. Novi predsednik je nađen po prvi put u istoriji izbora u odbojici na taj način što su se pojavila dva kandidata. I to je ljude nenaviknute na dve opcije dovelo u nekakav emotivni diskomfort gde su morali da biraju između dve opcije. I zbog toga je čitav naboj nastao. Inače, ne postoji, koliko ja znam, nikakva politika, ne postoji nikakve nekakve zakulisne radnje. Jednostavno su se ljudi malo probudili, osmelili i razmišljali svojom glavom. Da završimo s tom pričom. Ajde, pričamo sada o tih vaših, koliko ste rekli tačaka, 12? 14. I od svega toga, i kako su izgledale te dopune, šta još uraditi, što ste skupili na terenu? Vidite, interesantna priča je bila, ja sam u nekakvom načinu beleženja svega toga, pa napišem gore region, pa ime kluba, čoveka, i onda pišem otprilike šta se dešava. Na kraju se ispostavilo da bi trebalo da napišem jedno 7-8 stvari koje njima smetaju, a ispod toga samo da dopisujem imena ljudi i regiona. Šta je to? Oni se osjećaju da su malo ostavljeni sami u smislu komunikacije sa lokalnom samoupravom, u smislu transfera stručnog znanja, u smislu pomoći prilikom takozvanih registracionih organa. To je varijanta kada se registruju igrači da može to da ostane kod njih na lokalu. Vođenja lokalnih liga, jer pretpostavljate i sami da se tu plaćaju neke kotizacije, naravno to su smešne cifre i oni pomoću tih sredstava mogu na lokalu da žive. Dobro, je li hvara osjećaj da su prepušteni sebi samima ili ne? Pa, teška je situacija. Ljudi jednostavno, ti regionalni savezi ne mogu da plate
ne mogu da plate nekakve kirije za te prostorije. A šta ste im vi obećali? Šta je to što ćete vi moći da uradite? Ja sam im obećao da od današnjeg dana jednostavno mogu da se obrate i da zajedno probamo da rešimo taj problem. Ja im nisam obećao niti da ću im poslati po 10.000 evra, niti da uopšte to postoji. Ja im ništa specijalno nisam obećao. Ja sam došao, porazgovarao sa njima i rekao da će njihovi problemi biti i moji problemi. Dobro, ali će im trebati mnogo konkretnija pomoć od Jasno, vas. Jasno. Biće im ono što su svi tražili, to je transfer stručnog znanja. Ono što su tražili, tražili su da juniorske, kadetske, pionirske reprezentacije kruže po Srbiji, a ne da budu po 15 godina u jednom jedinom gradu zbog nekog lokalnog čoveka koji je dobar sa nekim u Beogradu. I to sam im obećao da će se kružiti po Srbiji, da će to biti praznik odbojke, da će tad moći da se naprave seminari trenera, sudija, druženje, pa i na neki način marketinški pritisak u toj lokalnoj sredini i na lokalnu samoupravu da se podigne dignitet odbojke u odnosu na druge sportove, da i oni budu ispoštovani kao sportski radnici, da ne budu ilegali tamo gde žive i rade decenijama. Jednostavno, taj osjećaj zapostavljenosti je doveo mene na vlast. Mi volimo odbojku, odbojka je naš trofejni sport, da ne nabrajamo medalje i nagrade koje ste i vi osvojili i uopšte naši odbojkaši i odbojkašica, ali ono što je tema, pogotovo posle olimpijskih igara, jeste taj kadetski i juniorski kadar. Šta je to na čemu mi radimo kada je reč o odbojci? Kakvo nam je državno takmičenje za mlade kadrove? Koliko se tu ulaže zapravo? I ko ulaže? Da li ulaže država? Da li ulaže savez? Da li ulažu roditelji u krajnjoj liniji? Pa vidite, mi imamo jako dobru Imali smo jako dobru situaciju do nivoa od 15. godina. Do toga imamo sasvim zadovoljno. Imamo, ali u ovom trenutku imamo problem sa dečacima koji se opredeljuju da idu u druge sportove. Znači, kod devojčica je prvi izbor odbojka i otprilike od nekih 10 školica odbojke, 9 je za devojčice, samo jedan za dečake. Dobro, sad je odbojka baš popularna kod devojčice. I to je zadnjih 20 godina. Tako da, što se tiče ženske, da kažem, vertikale, to nije problem kod dečaka i kod muškaraca. Situacija je sasvim drugačija i to već traje 7-8 godina i polako izlazi na videlo da u mlađim kategorijama, reprezentativnim, kod muških kategorijama, nemamo rezultate koje smo imali ranije. Će krenuti telefon da se oni danas, što mislite? Pa krenuti. S jednim jedinim pitanjem lako ćemo s transferom znanja, već ga imamo, dajte vi transfer novca. Da, da. A di novci, što bi rekli Vale. Vi znate da će to da bude tako? Pa, apsolutno znam, ali ja nikom ništa nisam obećao toga tipa. Tako da, novac, on se izražava na mnogo različitih načina, on nije samo keš. Zamislite koji bi problem ja napravio kad bi nam palo s neba sad nekoliko desetina miliona i ja prebacim po Srbiji i tamo po klubovima, daj Bože, po 100.000 evra, oni bi se pobili vjerojatno između sebe. Ja to ne smem da radim za dobrobit srpske odbojke, ali njima treba nešto drugo. Njima zaista trebaju rekviziti, njima treba da pošalju trenere ovde da vide treninge, njima treba da dođu naši bivši istaknuti igrači da im pomognu. Da će biti jedan od tih istaknutih igrača i Vanja Grbić. Vi ste ga juče zvali da pijete kafu. Apsolutno. On je rekao da neće, tako je da čak i nama rekao kada smo se, pošto smo se mi dogovorili da budemo vrlo otvoreni, dakle ako budete vi izabrani da vi dođete u emisiju, ako bude Vanja izabran da da on dođe, tako je, da. Međutim, onda smo se sinoć malo predomislili, pa smo želeli da budete zajedno u studiju, ali on prosto nije smatrao da bi trebalo da se nađe u ovom studiju na ovu temu posle svega što se desilo i onda je rekao da ste ga 3 puta zvali i da je i vama i Darku Glišiću, koga smatra boljim stručnjakom od sebe, rekao da ne želi da meša sport i politiku. Pa ja stvarno ne znam o čemu on priča. Ja njega nisam zvao. Nas je spojio gospodin Pera Bogunović, predsednik Odbojkaškog saveza Vojvodine. Slao nam je poruke i igrao je nekakvu gandijevsku ulogu
malo je to ličilo i na neku melodramatiku, patetiku. Ja sam, poznavajući u ime poznanstva Vladimira i čitave njegove porodice u skoro već 4 decenije, ja sam pristao na to i obavili smo određeni razgovor. Pre svega, gledajući ga u oči, ja sam rekao: Vladimire, ja shvatam da opcija ispred koje ti stojiš nije tvoja opcija i ja ti nudim da ti biraš šta hoćeš da radiš ukoliko ja pobedim. Apsolutno se neću naljutiti ukoliko izgubim. Ne ja, nego moja opcija i ljudi koji su za mene. Hoćete li ga zvati, s obzirom da je on juče rekao da se potpuno povlači iz odbojke, srpske odbojke? Pa, normalno da je poziv otvoren, ali ja isto tako moram da pozovem i sve ostale reprezentativce koji ne postoje na odbojkaškom nebu Srbije u poslednjih 10-15 godina, koji su nestali, koji su marginalizovani, kao što je Đula Meštar, kao što je Slobodan Kovač, kao što je Vasa Mić, kao što je Andrija Gerić, kao što je Veljko Petković, za koje ljude niko ni ne zna, koji su veoma, veoma kvalitetni i veoma spremni da pomognu srpskoj odbojci, srpskom društvu, srpskom sportu. Ali jednostavno nije bilo sluha da se oni uključe. Hvala vam puno što ste bili gost naša programa. Sve čestitke povodom izbora. Zoran Gajić, on je prvi čovek od Bojkaškog saveza Srbije. Sve čestitke još jednom. Sve čestitke i sreće. Hvala. Biće vam to potrebno. Čućete u narednom uključenju i videti najvredniji pred